Predstavnici organizacije evropskih studenata za slobodu održali su tribinu pod nazivom Sloboda od govora. U klubu mladih u Domu kulture diskutovalo se o tome šta je sloboda govora, postoji li zloupotreba slobode, postoji li cenzura u Srbiji. Srbija nije zemlja gde postoji potpuna cenzura, gde ne postoji sloboda govora, naravno, a također Srbija i nije na nivou zemalja zapadne Evrope. Znači, nemamo taj nivo slobode govora u smislu ograničenosti medija od strane vlasti. Tako da, ipak jedna kompleksna tema i trenutno je u žiži javnosti. Sloboda govora je ugrožena kako u Srbiji, tako i u svetu. Videli smo po ovim dešavanjima u Parizu Charlie Hebdo napad teroristički, zatim isto tako u Kopenhagenu se desio jedan napad koji je bio manje do duše ispraćen. Prema tome smatramo da postoji ugroženost novinarima jer pokušavaju nešto da nam kažu. Isto tako fenomen Brankice Stankovića o kojem smo večeras govorili. Ipak postoji autocenzura, a kad kažem autocenzura mislim to da znači novinari nisu slobodni da govore sve što zapravo žele da kažu zato što se plaše nečega. Znači to nije direktna cenzura, to je autocenzura, ali je jako, jako blizu pravoj cenzuri i apsolutno nešto što ne treba da bude dopušteno u jednoj demokratskoj zemlji kako želimo da stvorimo od Srbije. Čega se plaše? Pa plaše se nekakve reakcije, plaše se da izgube posao, plaše se, ne bih rekao da je situacija kao što je na primjer bila 90-ih da se plaše za svoj život, mada ima i takvih slučajeva, ali su retki, plaše se za svoj posao, plaše se za svoju porodicu, plaše se da ako kažu nešto što žele da kažu i što misle da je ispravno da kažu, da će možda izgubiti svoj posao, što je, mislim, realnost danas u Srbiji. Mislim da većina novinara ima to na umu kada radi, a to ne sme tako da bude nikako. I koje je rešenje? Pa rešenje je da moramo aktivnije da pratimo šta radi svaka vlast, bez obzira ko je na vlasti, bez obzira da li je to u pitanju možda neka lokalna vlast koja utiče na lokalnu televiziju ili državna vlast koja utiče na veće medije. Moramo da pratimo šta rade, moramo da kritikujemo šta rade i moramo znači, da pažljivo i veoma kritično gledamo na sve što rade, jer oni troše naš novac kada troše bilo šta i oni rade za nas. Tako da je jako bitno da postoji visok nivo kontrole građanskog društva, znači građanskog društva koje kontroliše vlast. Stipaš. Ja se ne plašim. Ova tribina održana je uz podršku Kancelarije za mlade Obrenovac.